Jedan nespontani pljesak za Mašu. Maša, dobrodošla. Hvala. Velika mi je čast što si na drugom cruisingu u novoj sezoni. Velika mi je čast što sam pozvana. Mogu te na puno načina predstavljati, ali ajmo ove neke zadnje funkcije. Ti si dramaturginja i pjesnikinja i novinarka i studentica na doktorskom studiju. Da. Što ti je najteže biti? Studentkinje. Uh-huh. Zašto? Pa zato što mi se čini da je to neka funkcija koja podrazumeva dosta igranja sa hijerarhijom. Uh-huh. Ne kažem da ove druge ne, ali ovo najviše ili najbolnije. Uh-huh. Čisto zbog toga. U nekakvoj polu pripremi ovog razgovora rekla sam mi zanimljivu stvar koju zapravo negdje i sam osjećam, a i često čujem od ljudi, da zapravo kad si objavila ovu zbirku, više nisi pisala pjesme. To jest da se tek sada uspjevaš malo otključati ponovo za ulazak u polje bijelog papira. Pa da, pa malo mi je bilo onako dosta poetskog materijala. Zato što mi se čini da se zasjetiš u stvari kad radiš na nečemu dugo i jednostavno nema potrebe da siliš. A baš to što smo pričali je u stvari kad radiš na više frontova, onda nekako nije ni problem, zato što uvijek ima neko drugo pisanje kome možeš da se posvetiš i da se vratiš i tako dalje. Tako da u tom smislu nije smrt poeziji, nego stavljanje po strani na neko vrijeme. Letnji raspust. Letnji raspust. A hajde nam malo pričaj o procesu prije nego što je odlučno što ćeš ti pročitati. Imam 100 ušiju sam napravio, izgubio sam one naljepnice pa nisam znao drugačije označavati. Što za tebe znači pjesnički proces u odnosu na sve druge tekstualne procese i da se možda malo prisjetimo procesa ove zbirke? Pa, uvek mi je teško da odgovorim na to pitanje, ali mislim da je pesnički proces u stvari, iako deluje da je slobodniji od tih, ne znam, teorijskih eseja ili intervjua i tako dalje, da je mnogo samostalniji i intimniji nekako, samim tim kompleksniji za mene, odnosno može mnogo dugo da traje, zato što ja ne šaljem poeziju nikom da čita, jer mi je to besmisleno. Pogotovo zato što mislim da je dobro da se poezija menja, samim tim su mi beskorisni i izlišni komentari poput ovo liči ili ne liči na nešto što si pisala, mislim, to mi je potpuno bez veze. I s druge strane čini mi se da niko ne može da mi kaže bolje nego što mogu sama da znam kad sam završila, u stvari, pre svega je to najveće i najteže pitanje, kad je kraj neke konkretne pesme ili ciklusa ili šta već. Tako da, ne znam, ova zbirka je nastala dosta dugo, zato što sam htjela, za razliku od prve knjige, koja je bila je isto u formi prilično precizna, ali je bila u samom sadržaju dosta naivna. Htjela sam u stvari da nekako svo to znanje koje sam imala iz teorije, iz filozofije, na neki način ne napišem, nego primenim da napravim neki smislen koncept koji će da, ne znam, stvori nekakav prostor koji nije samo niz pesama, nego je i neka arhitektura, u stvari, književna. Mm-hmm. Tako da sam pisala, čini mi se, 2 godine, sigurno, i neke su pesme nastale namenski, neke ne, ali u principu je dugo trajalo baš zato što to, ne znaš kad si gotov, ima dosta tekstova koji nisu moji, koji su dokumentarni, uslovno rečeno, nekih referenci i onda nikad kraja tome. U stvari, možeš da istražuješ zauvek šta ti tu pripada, u stvari, kao neki citat, ali u jednom trenutku kažeš, ha, ovaj obim je, u stvari, dovoljan da kažem to što sam htjela da kažem. Uh-huh, uh-huh. Ali, okej, okay, naravno da je problem taj kraj, odnosno dat si znak da je kraj, da je nešto završilo, ali kada si daješ znak da je početak? Pa ne znam, ja nekako stalno zapisujem neke stvari koje vidim, u stvari nemam to nešto kao inspiraciju, mislim, to uopšte ne znam šta je.
nego stalno kad ono, hodam ulicom i posmatram ljude, što mislim da je nekako malo vezano za film u stvari, mnogo više za slike nego za književnost, i tad zapisujem i onda se vraćam na to i onda me to što sam napisala podsjeća na osjećanja i od toga u stvari krećem. Početak je kad me nešto začudi, uglavnom, ili kad me nešto nasmeje ili iznervira, i preispitivanje konteksta u stvari i raznih stvari. Ali posmatranje, mislim da je to baš onako uvek, uvek moj prvi korak. U hrvatskoj kritici, svekolikoj kritici, kada se govori o mladim autorima, onda se često koristi izraz da je začudan taj materijal. Aha. Jel ti to išto znači i kakav je tvoj odnos prema začudnosti? Pa imam mnogo, kako bih rekla, bolji i prisniji odnos sa čuđenjem nego sa začudnošću. A i u kritici se što što kaže samo da bi se završila kritika, tako da ne mora da znači da je uvek tačno. Ja ću te sad zamoliti da, ali ti imaš svoj primjer. Stranica 17. Aha, naredit ćeš mi. Da. Ti možeš naravno isto birati i odlučivati, ali dok to ne bude tako, ja ću to činiti. Dobro. Jednačenje po mestu umora materijala. Ledene pločice pod mojim stopalima u dnu hodnika postaju močvare. U njima sedim gola do struka i pretpostavljam ono što mi nije rečeno. Ujutru ne otvaram prvo oči, niti perem zube. Preispitujem pozicije redom kojih sam ih osvojila, a zatim zadržavam samo one koje sam zaslužila. Simbolički kapital sliva mi se niz butine strategijama nasleđivanja. Pri kraju zime besno poverujem da mi niko ne treba. Sneg me čini blagom i lakovernom. Sve meni poznate smrti bile su snežne. Uz nalet vetra, u mučno doba, ovaj grad dokazuje mi da ga nisam iscrpla, da ga ne bih ostavila. Nemam ni malo hrabrosti da se ne povinujem. Selidbe su za lakoverne, oportunistične, živahne. Ja čekam svitanje. Uvijek postavljam isto pitanje, ali uvijek dobijem različite odgovore. Pa pravit ću se da ne znam. Da, a to pitanje je odnos prema izvedbi svog materijala. Dakle, ti imaš i kao dramaturginja svijest o tome da eto, tekst se nekada i naglas čita, jel, i da ga neko možda nekada i nauči na pamet, da neko malo s njima improvizuje. Koliko ti improviziraš sa svojim materijalima i koliko zapravo razmišljaš o izvedbi poezije? Pa, misliš koliko improvizujem u čitanju? Da, jer jako puno pjesnika zaista jako loše čita. I često ton bude beskrajno patetičan, dok je sadržaj, materijal nešto potpuno drugo. Da. I mene to uvijek iznova čudi kao, jeste li svjesni što izgovarate? I mislim, kao da se malo nekada kao slušatelj ljutim, jer kao da me vara dok čitam. Evo. Da, pa ne, ima nekoliko aspekata koji su meni interesantni, ali baš to što si rekao, mene takođe uvijek naljuti, jer imam utisak da određeni kvalitet koji ja vidim u nekom tekstu uopšte ne mora da znači da je isti kvalitet koji je autor u njega upisao, i to me često razočara u stvari kada slušam neke pesnike da čitaju. Sa druge strane, kad sam ja recimo imala tu kao promociju, kako već, te prve zbirke, koja je dosta bila pa mogu da kažem i patetičnija stvarno, i bila neke tako pesme o odrastanju, ljubavne i to, i moja prijateljica koja je, mislim, dosta bazične pesme o odrastanju i ljubavi, to hoću da kažem, i jezički i osjećajno, i ta moja drugarica koja je glumica je uzela to da čita, jer je ona silno želela čitati ljubavne pesme o toj promociji. I dok sam nju slušala kako čita, to kao da je bilo potpuno nešto drugo, kao da nikad ja to nisam videla, a kamoli napisala. I to je dosta interesantno iskustvo, zato što promeniti odnos prema sopstvenom tekstu, a mi recimo na fakultetu, i mislim da je to dobra stvar, radimo neku vežbu, uslovno rečeno, odnosa prema sopstvenom tekstu, a to je da nam drugi ljudi, odnosno kolege sa klase, čitaju naše radove pred nama,
pa onda svi zajedno komentarišemo. Dakle, nemamo priliku da zastanemo, objašnjavamo i tako dalje i imamo priliku takođe da čujemo kako neko drugi to izgovara ili da mi čitamo, ali bez ikakve emocije, samo ravno da čitamo, ne smemo da napravimo pauzu, zarez, ništa, ništa, da ne bismo lažno dali neku boju tekstu koja u tekst sam nije upisana. Tako da, nekako kad imaš to iskustvo, iskustvo primenjene, te neke tekstualne, u stvari, to, prakse, arhitekture, je. Da, prakse, kako god, ali zaista mislim bukvalno na ceo taj, uvek doživljavam nekako tekst kao kuću ili zgradu, uopšte ga ne doživljavam tako ravno. I onda mislim da mnogo bolje možeš da sagledaš bukvalno trodimenzionalno to što si napisao na taj način. Samim tim, moj odnos prema poeziji je dosta nekako uslovljen u stvari mojim odnosom prema tekstu, generalno kako sam naučila na fakultetu, i ja volim da čitam to što sam napisala i mislim da to kako ja pročitam na određeni način zaista govori o tekstu i govori, jel, tekst, kako sam ga i mislila. Ali sam, to smo isto pričali malo pre, imala situaciju sa jednom koleginicom pesnikinjom gde sam htjela da se zamenimo na nekom događaju, da ona čita moje pesme, a ja njene, i ona je izričito to odbila, zato što njoj je jako stalo da ona čita svoje pesme koje su dosta drugačije od moje, pa sam ja htjela da se malo poigramo sa tim. Međutim, ne znam, možda se ne treba shvatiti toliko ozbiljno i uvek preispitivati u stvari taj izvedbeni potencijal poezije. U jednom intervju koji sam čitao s tobom si onako sretno objasnila da ne postoji ništa van teksta. Meni je ta pozicija negdje zamišljam jasno, jer u svemu kao prepoznajem tekst, ali to je ovako jedan zaneseni pogled na život, jer brojke često znaju biti veći faktor od teksta, iako su i one tekst. Zanima me što to tebi sada znači i koliko si proširila pogled na to pitanje. Pa dobro, da, to nije moja misa, izvjesno, ali da, verovatno preciznije da ništa ne postoji izvan jezika, što takođe nije moja misa, ali samo nekako, čak i kad misliš slike, nekako ni te slike ne izmiču određenom jeziku. Mislim, pritom to ne mora biti književni jezik, niti to mora biti književni tekst. Čak mnogo, nekako više nalazim neko uzbuđenje u tekstu koji nije namerno književni, a za mene poseduje neke poetske kvalitete, kao što je, ne znam, kao što su neka uputstva ili razni tekstovi na internetu i tako dalje, ti nuspojavni tekstovi, paratekstovi i tako dalje, da sad ne ulazimo u tu teoriju i to bit će dosadno, ali svi ti tekstovi koji su mišljeni da budu sa strane, da budu utilitarni, oni me sve više uzbuđuju. U tom smislu za mene ne postoji ništa izvan teksta, zato što na tekst nekako uvek naiđeš, makar to bilo gurnite vrata ili zvoni ovde, tako dalje, nekako uvek postoji taj neki tekst koji te okružuje. Samo pitanje je kako ga gledaš. Sintagma poetske kvalitete. Da sam ja sada mladi student došao iz Jagodine i ne znam šta to znači, ili iz Darda, šta bi mi ti rekla da su poetske kvalitete, kao? Pa rekla bih ti da prvo čitaš mnogo više pre nego što se zapitaš tako neku veliku istinu da pokušaš da nađeš. Jasne. Ali mogu da kažem u svoje ime šta ja mislim da su poetski kvaliteti u odnosu na to kakve tekstove ja cenim. Čini mi se da nekako poetski kvalitet možeš da vidiš u onim tekstovima koji su mišljeni kontekstualno, koji nisu mišljeni samo sami za sebe, nego koji su mišljeni nekako u dijalogu sa vremenom, koji su praktično ne samo obaveštajni, nego dijalektički tekstovi. Jedna naša pjesnikinja književnica mi je pričala kako je zapravo odgajala svog muža pjesnika književnika, koji je igrom slučaja bio Njemac, pa je imao a priori
ovoga veći utjecaj u tom Aha. polju nego li ona, da je sad ne imenujem, onda je ona govorila da je on cijelo vrijeme imao nekakav strah od bijelog papira i da je mu to ostalo kroz život, ta sumnja u to da li su to ičim treba puniti i u konačnici time što je tekst uopće, kome tekst mm-hmm. treba ići. Da li tebi uopće to nešto znači? Da li imaš ikada tu vrstu anksioznosti pred tim bijelim papirom? Naravno u ovim obradama teorijskim to ne sumnjam da imaš, što svako ima, ali kada stvaraš nešto što kao imenuješ svojim autentičnim, autorskim? Pa imam, da. Imam, ali bojim se ako bi krenula se pitam ima li to smisla da bi postala prilično anksiozna oko mm-hmm. svega toga. Mm-hmm. Mislim, ja se pitam ima li smisla i teorijski rad kad pišem. Mm-hmm. Naravno, anksioznost je druge vrste, u stvari da li si ti sposoban da daš neki doprinos i tako dalje, koliko si sposoban kritički da sagledaš određene stvari. Drugi tip je anksioznosti u svakom slučaju. Ali nesumnjivo da postoji anksioznost i mislim da je ona nekako imanentna svakome ko pokušava da, ne znam, da pronađe svoj prostor u određenom trenutku. I nije samo pitanje ni prostora, nego i vremena nekako, ne znam, pokušavaš da u stvari daš opravdanje sebi na neki čudan način, svojim pisanjem verovatno. Mm-hmm. Ili opravdanje za pisanje ili opravdanje samom sebi pisanjem. Mm-hmm. Tako da, ne znam, anksioznost postoji, ali ako bi se njome bavio, mislim da bi to moglo da je baš predaleko, da. Spomenula si da ne voliš to samo tumačenje, jel? Negdje iz uvjerenja da zapravo materijal koji isporučuješ, koji je evo, objavljen, on treba za sebe dovoljno govoriti. Međutim, evo, iskustvo ove naše civilizacije kaže da je to apsolutno nedovoljno i da ukoliko ne postojiš u medijima, ukoliko u konačnici nisi objavljen, ti zapravo ne postojiš kao autor, autorica. Pa me zanima koliko zapravo mi smijemo sebe ne samo tumačiti, u bilo kom poslu. Mm-hmm. Dakle, možda samo predstavljati se. Pa... Zanimljivo je, zato što, znaš, sad nekako pitanje samo predstavljanja i samo tumačenja, mislim da kako svi imamo gomilu društvenih mreža i mogućnosti da upravo to, da samo tvrdimo i obaveštavamo, bit ću tu, radim to, ja sam ovo video, prisustvo u ovome i tako dalje, da više na taj način nekako ti gradiš svoj identitet nego što moraš da ga gradiš u nekom dijalogu, što je sad za neke super i vrlo olakšavajuća okolnost, a za druge je otežavajuća zato što im je nedovoljno, je nedovoljan taj okvir mali u kom samo imaju da kažu, jel, slikom ili rečima nešto, koliko im taj medij omogućava u svakom slučaju. I onda je svima jako važno da imaju intervjue, da objasne šta su hteli da kažu, bilo kojom prilikom u knjizi ili nekim drugim povodom, zato što mi se čini da toliko svi hoće da budu jasni mm-hmm. u tome šta su. Mm-hmm. I uvek mi se čini da time što ti sam sebi objašnjavaš, u stvari sam sebe objašnjavaš samom sebi. Pokušavaš iznova da potvrdiš sopstveni identitet kroz neka iznova tumačenja, odnosno opet se vraćam na onu anksioznost da se opravdaš na neki način, da probaš da pronađeš u tom nekom razgovoru sa drugom stranom gdje je tebi tu mesto. Uh-huh. I ponovo u stvari je taj proces se odigrava nekako neminovno. Jasno. 40. strana je prijedlog za čitanje. Ovo su sve poetski tekstovi, ništa tuđe, tako? Tuđe predgrađe. Čovek se naginje da pročita naslove novina koje ne želi da plati 80 centi. Ljudi otvaraju gepeke u dvorištima kockastih kuća i gledaju unutra. Traže. Malu mrtvu pticu ispred prestižnog univerziteta preskaču budući akademici. Kažu mi, šta to radiš? Ovi prosjeci primaju socijalnu pomoć veću od tvoje plate. Nejednakost me čini naivnom, a stražnje ulice svuda su iste, puste i ovlaš prebrisane,
Muškarci zadržavaju pogled na meni, ne trepćem. Izazivam zapadnu Evropu brzinom hoda i blizinom šaka. Igla je u mapu metroa uvodena u stanicu ispod čuvenog pozorišta. I dok interijer vozila treperi od kočenja, na mene pada ta ista igla. Krivim se, njen vrh ostaje tup. Retriver na reklami za pseću hranu uvek je sit. Katolička zvona odjekuju, deca vrište iza jevrejskog muzeja. Na trenutak mi se zaista učini da krovovi gore. Ipak su podigli mnoge građevine, kažu akademici, socijalni slučajevi, stanovnici. Mnoge i grandiozne. Nisam nikada bavarsko pecivo vezivala za regiju, već za koru koja meko puca. Nisam ni ptice povezivala sa trgovima na kojima se ponosno salutira. U galeriji za koju karta vredi kao čitav dan, obezbeđenje uzima svesku i olovku i zapisuje nešto u mom vidokrugu. Osećam se posebno. Bole me stopala i ostaci ručka za jednu osobu u kovitlacu kruže prostorijom ogrnuti mojim mantilom. Spotakla bih se rado o kestenje, ali neki ljudi dobro su plaćeni da ga svakog jutra sklone sa pločnika. Sve zlatno i tiho i miriše na herbarijum. U alpskom pansionu mladi bračni par prodaje štapove za hodanje. Svima su goli članci i prave se da kiša ne pada, a možda i ne pada na Nemce. Žena u planinarskom domu zaudara na mlako, vino i cimet. Nešto u minhenskom predgrađu me smiruje, verovatno to što nikada neću biti njegov deo. Čovek u somatske pantalone boje senfa briše ulje iz dobro očuvanog automobila. Kapija je nemarno otvorena, a kuća obrasla u vršljen. Nešto dalje sredovečni alkoholičar reciklira brown staklo. Deli ga od zelenog, brown, zeleno, sve se stapa u istu sliku. Park je dugačak i u njemu ljudi govore raznim jezicima. Gojazna žena mirno doziva psa na sred ulice. Čuje se mnogo više ptica nego što staje u sva ta dvorišta. To me jedino buni. Onoma dok si studirala si dobila uputu od jedne profesorice, mentorice, da napišeš pjesmu iz dupeta. Jeste. Trebalo je da bude autobiografska, odnosno rekla je nemojte da pišete bilo koji format, konkretno pesnički u mom slučaju, ako vam ne izlazi dakle iz tog vrlo intimnog prostora i ja sam joj rekla da izlazi direktno odatle, ipak sam napisala, ali mi je to bio dosta dobar izazov i autorefleksija odakle meni izlazi u stvari poezija. Da, tako da. Zgodne su te upute, čak je i Nietzsche rekao da ako je duh krv, krv je duh, onda moraš pisati krvlju, pa je onda to možda Jesenjini doslovno shvatio, jel, tu uputu. I ne jedin. Zašto toliko želimo autentičnost u poeziji i zašto mislimo da je u njoj ona negdje najautentičnija? Pa, ja ne znam, kad sam krenula da čitam intenzivno poeziju u stvari, tek tad sam počela se pitam o autentičnosti, ne uopšte kad sam krenula da je pišem, jer sam krenula da pišem kao dete i kad si dete, to ti nije važno uopšte, ti sad si našao neki format u kom hoćeš nešto da ispričaš i poezija je dovoljno slobodan format da nekako ti omogućava da se igraš u stvari, a za razliku od recimo proze koju kad pišeš kao dete, dosta si uslovljen onim što si pročitao u školi i tako dalje. I kad kreneš da pišeš tako rano, u suštini ne razmišljaš o autentičnosti do onog trenutka do kog ne kreneš da se suočavaš sa drugim ljudima i njihovim mišljenjima i drugim stvaraocima i njihovim mišljenjima i onda to postane u stvari neko kao veliko, veliko pitanje, ali mislim da u borbi za tu autentičnost, u stvari, u strahu da je neće imati, mnogi ljudi je zapravo i izgube. Zato što postoje prosto moderne stvari u poeziji kao i u svemu drugom. Postoje talasi filmova koji se pojavljuju, koji su veoma slični. Nekada je to duh vremena, jel, ono što nazivamo duhom vremena, nekada je to zaista neka stvar industrijska. Mnogo više nego što je duhovna.
tako se dešava i sa poezijom. I to, mislim da to svi možemo nekako da detektujemo, da neka određena vrsta poezije, pa čak možda i kod pesnikinja ovakva, kod pesnika onakva, ne znam, vrsta stiha, teme koje se obrađuju, to što se naziva kao generacijska poezija i tako, tu dosta ima nekih stvari koje se ponavljaju i reprodukuju i formalno i tematski, zato što postoji potreba da se na sličan način komunicira sa tom grupom ljudi. Ja nisam sigurna gde sebe tu nalazim, jer nisi u stanju sam sebe da sagledaš uopšte, ali nekako sam u jednom trenutku shvatila, ok, ja umem samo na jedan način da pišem poeziju i tak to ću i da radim. I u suštini ako to dopre do nekoga, do izdavača, odlično, ako ne, ja se nekako uvek tešim da to i nije moje primarno polje delovanja, pa da nekako smem sebi da dozvolim da to bude potpuna propast. I ta sintagma duh vremena je jako zgodna, zato što kada ono, kulturni radnici govore o ovom našem nekom vremenu, o suvremenosti, onda je često jedna onako ozbiljna izlika, isprika uspostavlja se, a ona kaže da je teško odrediti što su nekakve glavne značajke, karakteristike evo, mladih pjesnika, najmlađe generacije ili srednje generacije. Ne usude se ljudi to nekako svesti, ali meni se čini da postoji nekakva tendencija kod mladih pjesnika, ovih takozvanih suvremenih. Je li ti nešto primjećuješ, što bi rekla da je, ako primjećuješ? Ja sam inače okružena ljudima koji uopšte ne vole poeziju, moji najbolji prijatelji, ja ne znam da li su pročitali moju knjigu, što je meni potpuno okej, i zapravo na neki neobičan način mi je to i podsticaj, zato što nemam potrebu da imam neku tu afirmaciju od najužeg kruga ljudi. E, i onda je interesantno kako oni doživljavaju kada dođu na neke pesničke večeri na kojih ja pozovem, i tako, sede za šankom, piju, slušaju neke ljude, onda dobacuju, ponašaju se kao da su zaista na nekom događaju koji je, ne znam, onako neki muzički događaj u stvari, što je meni super, jer ne doživljavaju to tako klinički, književno, kao što neki drugi ljudi to čine. E onda kada čujem njihove komentare, to mi u stvari najinteresantnije, jer su oni potpuno izvan svega toga. Tim recimo moji prijatelji, ne znam, inženjeri, na primjer, ili ne znam, moji prijatelji koji se bave arhitekturom. Da. I onda oni meni kažu, aha, meni ova sva nova poezija zvuči kao da je neko na potpuno nasumično mesto lupio enter. E, to su mi rekli za dvoje pesnika koje smo slušali nedavno i to mi je bilo prilično smešno, zato što sam za te ljude morala da se složim, u stvari. A onda je neka devojka jednom čitala pesmu, nju zapravo ni ne poznajem, prvi put da sam je videla, čitala pesmu, ali jako, jako dugačku pesmu, znači možda bukvalno 12 minuta je čitala pesmu. Poemu, ep, ne znam. Ja znam da mi je drug pokazao preko glave kao šta je sa ovom devojkom, znaš, otprilike. Tako da je interesantno, kada čuješ od tih ljudi šta oni pikiraju, glas naroda, jel, kako, jel, glas naroda, kao neke tačke, i oni su meni rekli da im se čini da postoji ta neka tendencija ulične poezije, kao da se sve više sad govori tam nekim kolokvijalnim jezikom, ne toliko važno kako će grafički da izgleda ta pesma, gde će da se zaustavi, da li ima interpunkciju ili nema, nego samo da postoji taj neki tok koji govori vrlo intimne i vrlo nekako provokativne često stvari, tako dalje. I onda zaista možeš da smestiš dosta pesnika u tu definiciju, u stvari koja je tako vrlo laička zapravo, ali je negde zato baš i dobra. Da, meni ti pjesnički susreti uvijek djeluju kao neka čudna komemoracija, onak freak komemoracija, svi su nešto kao užasno ozbiljni, kao ono nogometači kada daju izjave, nakon ono tamo istrčali ko konji, ono 500 km kužiš u 45 minuta, ili je 45, ne, 90 minuta treba, ja toliko o mom nogometu, ovoga, i onda kao naš izlaze i kao životna pitanja, poslije joj govore neke gluposti, na primjer, kao... Da, ali čak i ako ne govore gluposti, uvijek dolaze pesnici da slušaju pesnike, to je ono što je meni uvijek najsmešnije, znaš. Pesnici, njihovi prijatelji,
pesnici i kao tako, svi se tu čitaju jedni drugima, a bio je super taj događaj. Mislim, ima to nešto seksi u tome, nešto je fetišistički. Da, fetišistički. Ali nije dovoljno, svakako, nije dovoljno kinky, da. Da, i taj super događaj, ne znam da li si ikad imao priliku mu prisustvaš koji svoje pesničenje u Beogradu. Da, da, da. E. A viš, to je dobar potencijal, ta reč je kao fisting, skoro, da, da, znaš, da, ali da. Nije, da, da. E, tu je recimo zanimljivih stvari bilo baš, jer tu nije, nema hijerarhije, tu su svi čitali, ono, bukvalno naj, ono, ljudi sa ulice nekako najregularnije su čitali i to je bilo super, pa čak i beskućnici, da. Pound kaže da je stil kao probni kamen iskrenosti. Što ti misliš o stilu, koliko ti je stil bio važan kada si kretala u pisanje, koliko si mislila o tome, kako sad to nekako naknadno gledaš, koji je tvoj stil baš? Pa, kad sam kretala, nisam uopšte razmišljala o tome, to je sigurno. Zato što, to je upravo ovo što kažem, ja ne dolazim sa književnosti. Mm-hmm. Da dolazim sa književnosti, verovatno bih se opsedala time. Ali ne dolazim, nego sam prosto u poeziji videla još jedan mogući, u stvari jedan adekvatan način za određenu vrstu sadržaja koju sam htjela da ispričam, jel? Tako da samim tim nisam se toliko bavila da li ja imam stil i koji je moj stil i da li je on prepoznatljiv, ali mi je bilo interesantno i drago kada sam čula od drugih ljudi da mogu da prepoznaju nešto što sam ja napisala. Ali ne bih išla toliko daleko da pokušam da detektujem šta je to što čini taj stil, zato što kažem, drugačije ne umem da pišem, pa se uzdam da je upravo to nešto što ja ne umem drugačije ključni element stila, uh-huh, kao što to često budi kod nekih drugih pesnika. Poznati utjecajni kritičar Dinko Kreho ističe sljedeće karakteristike tvoje poezije: samo ironični patos, fini humor i sklonost ka metafori. Kako ti vidiš tu anamnezu naše kritičara? Kad se pojavila ta Dinkova kritika, vese i šta već, ja sam bila potpuno zbunjena. Mislim, prvo ne znam čoveka. I onda sam ja to šerovala, mislim, u tom trenutku. I onda sam ja to šerovala na Facebooku, a onda je moja, ako se sećaš Dinko, moja tetka, šta ono? Samo se toga sjećam. Tačno, da. Kao poeziju sam, to je potpuno zasenilo svu poeziju. Ona je prijateljica moje bake, koja aktivno vrlo koristi Facebook, naravno. I ona je prokomentarisala na tu kritiku: divno je ovo, Mašo. Ja sam rekla, i meni je lepo, ali ne znam ovog dečka. A ona mi je napisala, možda bi trebalo da ga upozna. Da. Tako da to je bio baš tekst koji me iznenadio, i ali tačno to, kažem ti, meni može samo da bude drago što neko kao Dinko, čije tekstove volim da čitam i kojima verujem, video tako nešto u mojoj poeziji, onda rešim da poverujem i za ovaj tekst. Mm-hmm. Ali da ti sad tu nešto radiš namjerno, sigurno da radiš, mislim, za tu autoironiju, pa da, mislim, to nekako mislim da upisujem u svaku vrstu svog pisanja, pa čak i u teorijske radove. Uh-huh, uh-huh. To baš volim, na tom insistiram, makar u naslovu. A to tamo niko ne skuži? Ne, nažalost ne, ali nema veze, tebi je dosta. Ovdje. Jasno. Kao time opravdavaš, se baviš time uopšte. Da, tako da, ne znam, znaš, isto je za tu prvu knjigu urednik moj pisao, on isto pesnik, Voja Karanović, pisao taj neki tekst, i to kad sam pročitala isto mi je bilo neobično, još on kao je onako baš ozbiljno izvadio stihove kojim dokazuje svoju tvrdnju da je najveći kvalitet moje poezije čuđenje. E, tad sam ja krenula da razmišljam o tome, nisam pre toga uopšte shvatala šta radim. Mislim, shvatala sam šta želim da uradim, ali nisam znala da li sam u tome uspela, u kojoj meri i tako dalje. I onda tako pročitaš nešto što je neko napisao i pomisliš, aha, čekaj, ovo se desilo. Nešto namjerno, nešto intuitivno. Nekome se nešto desilo sa mnom. Da. I on je to rekao, wow, da. On je to rekao online. Online. Stranica 58 je prijedlog. Aha. Važni telefoni. Milicija 92, vatrogasna brigada 93,
stanica za hitnu pomoć 94, tačno vreme 95, prijem telegrama 96, prijave smetnji na telefonu 997, međumesni razgovori 900, međunarodni razgovori 901, poluautomatski razgovori 902, prijem pozivnica i izvesnica telefonom od pretplatnika 904, razna obaveštenja 981, obaveštenje o sportskim rezultatima 9881, pomoć informacija Automoto Savez Jugoslavije 987, brojevi pretplatnika 988. Pljesak! E sad, pitala bi te moja mama, je li to poezija? Moram mamu pa pitala mi je i baka. Imam jedan super zvučni zapis kada sam dala baki da pročita knjigu, odnosno da je pogleda, i onda je ona išla ovako po spisku pesama i onda mi je govorila a šta ovo znači, a šta ovo znači, i tako da mi je rekla stalno nešto izmišljaš. I onda sam ja njoj rekla, pa dobro, ali ja na primjer mislim da je to poezija, i konkretno ovi važni telefoni su iz njenog rokovnika u kom zapisao neke recepte u toj našoj vikendici. I ona mene nekako, recimo, baš pitala to da li ja mislim da je to poezija, ali u smislu zašto mislim da je to treba da bude deo poetske knjige, zašto je to deo poetskog nekog sadržaja i jezika. Ne kao da se mi sad pitamo da li je to zaista pesma, pošto to je možda neko drugo pitanje, ali reći ću ti to što sam rekla i njoj, a rekla sam joj da mislim da poezija može da bude mnogo toga u čemu prepoznamo ritam i u čemu prepoznamo provokaciju ili humor neke vrste. A meni je konkretno u ovom spisku važnih telefona najsimpatičnije je bilo ovo telefoni za prijave smetnje na telefonu, to mi je bilo predivno i onda sam uglavnom zbog toga rešila da ubacim. Meni je ovo prijem pozivnica i izvesnica telefonom od pretplatnika. Ne znam što to znači. A ne, poluautomatski razgovori su isto predivni. Fantastično. To, zar ne? Da. Da. Tačno vreme isto dosta dobro. Mislim, kao kužim, ali dosta je dobro. Da. Što je arhitektura prolaznosti? To si iskoristila također kao jednu sintagmu u jednom svom razgovoru i bilo mi dosta zanimljivo to, zato što cijelo vrijeme kada govoriš o svojoj poeziji zapravo govoriš o zgradi, o arhitekturi, da. I onda se opet pojavi nešto što izmiče o tome što kao razumijevamo da je sigurno, stabilno i provjerljivo, a to je arhitektura ili zgrada. Pa onda što je u prolaznosti arhitektura? I gdje je? Da, pa više sam mislila na to, u stvari, kada sam to rekla, na određene objekte koji su možda postojani fizički, ali idejno nestaju, ne znam. Naprimjer, ja dosta često volim da lutam Beogradom u kom sam i odrasla i postoje neki prostori koji objektivno stoje tu gde su i bili, dakle postojani su u tom nekom smislu, jel, cigle i ne znam, ili asfalta ili šta već, ali nisu ono što su bili. Dakle, ne predstavljaju iste zgrade ili u smislu sopstvene ikonografije, jel, to potpuno izmiču nečemu što ih je ranije određivalo, to je jedna stvar, a druga stvar je zgrade kojima se vraćamo povremeno, zapravo na čemu sam i nekako i bazirala ovu knjigu u suštini. Tako da mi je bilo to interesantno da nekako upravo ta arhitektura koju uzimamo kao nešto sigurno, isto kao i ova mapa u stvari koju sam stavila, dakle, u knjigu, koja je mapa mesta koje ne postoji. Mislim, ti kad imaš mapu, mislim, naravno to u književnosti se pojavilo mnogo puta, ali meni je to bilo zanimljivo jer ti imaš mapu i to neki fizički dokaz nekog prostora, a u stvari nije. I taj paradoks je strašno interesantan, da ti ponudiš nešto toliko precizno da mora biti istinito, a zapravo nije istina, ne postoji. Ili da li postoji, sad kao to je neko pitanje. Tako da najviše sam na to mislila, ali da, generalno, zaista nekako mislim da je važno prostorno da se razmišlja, a ne samo
vremenski i ritmički. Dakle, ok, mada prostor i ritam za mene isto imaju dosta veze, ali da, pre svega je bilo reč o tim gubljenju svojstva određenog objekta, predmeta, odnosno kuće, zgrade, šta već. 47. Jeli nemaš i dalje želje? Želje? Aha. Čitam? Aha. Mogu, nego me iznenađuje kad tako kažeš broj, a ja nemam pojma šta to može da bude, naravno. Evo mi omiljen. Najviše što mogu postići članovi globalno uticajne putujuće elite jeste širi opseg njihove mobilnosti. Ako stvari postanu prevruće da bi bile ugodne i ako prostor oko njihovih gradskih domova postane previše opasan i pretežak za savlađivanje, oni se mogu preseliti negde drugde. Imaju izbor koji nije na raspolaganju ostatku njihovih fizički bliskih suseda. Takvo izabrano bekstvo od lokalnih neudobnosti pruža im nezavisnost o kojoj drugi urbani stanovnici mogu samo sanjati, kao i luksuz otmene ravnodušnosti koju ti drugi ne mogu sebi priuštiti. Ovo ne znači, međutim, da u svojoj potrazi za smislom i identitetom, koji su im potrebni i za kojima žude istim intenzitetom kao i svi drugi, pripadnici globalno povezane elite mogu da izbaci iz vida mesto u kom žive i rade. Ali kao ljudski faktori, oni su svakodnevno ograničeni na fizički prostor u kome dejstvuju, na podešeno okruženje koje se stalno preoblikuje u procesu ljudskog traganja za smislom i identitetom. Ljudsko iskustvo se formira i sakuplja, pomoću njega se upravlja, njegovo značenje se shvata, apsorbuje i dogovara oko mesta. Ovo je Zygmunt Bauman, samo da ne bude da sam ja napisala nešto ovako pametno. Da, ja nisam odmah to skužio, ali kasnije sam razumio, nego me zanima, ovdje si se napravila jednu improvizaciju, dakle nisi pročitala ono što je u tekstu, jer si to u tekstu kao križala, koja je funkcija tih križanja, je li to negdje sugeriraš čitatelju, čitateljici da zapravo to ne pročita? Da, sugerišem, ali također želim da pročita. U stvari, to je to neko igranje sa tim, ono kad si me pitao za izvođenje poezije, čini mi se da je meni uvek grafički aspekt poezije bio mnogo važniji, zato što nekako konkretna poezija, vizualna poezija su nešto što me uvek mnogo više nekako intrigiralo nego govorna poezija, recimo. Verovatno zato što sam sklona toj avangardi u stvari i praksama koje potiču iz avangarde i prve i druge, ali suštinski negde to jeste poigravanje sa pažnjom čitaoca i sa pokušajem upravo to da ti na primjer napraviš arhitekturu stranice na način na koji pokušavaš, kao što je John Cage recimo to činio, da dam neki baš onako veliki primer, pokušavaš da ga usmeravaš kuda će on da ide sad. Mislim, ima naravno i drugih primera iz književnosti, ali John Cage je recimo prvi kod koga sam ja to videla, te beline koje traže od mene da napravim pauzu, dakle ne u nužnom govoru, nego u pažnji tokom čitanja tog teksta, jer onda moram da razmislim, aha, gde se ovaj tekst nastavlja i tako dalje. Tako da mislim da je to interesantno, a pogotovo mi je zanimljivo što to nije moguće govorno ni reprodukovati. I onda postoji taj neki kvalitet poezije koji ostaje samo na papiru. Sad ću biti autoreferencijalan, onako mužjački autoreferencijalan. Ja sam to isto radio u svojoj knjizi, ja sam dao vrlo konkretne upute. Pa onda kada su to glumci, meni je, na primjer, križanje značilo da se utišano govori ili da se sa smijehom nešto izgovara. Sve je bilo vrlo dramaturgski jasno postavljeno. To su oni redovno ignorirali i onda sam shvatio da zapravo sve to što misliš da uređuješ i da daje nekakav novi okvir za čitanje ili razumijevanje ne mora nikakve naravno imati veze sa time kako će to biti u konačnici javno interpretirano. Da, sigurno. Bauman, why? Kao arhitektura, pa kao... Pa da, mislim, ta mi je njegova knjiga baš draga, to je iz knjige Fluidna ljubav. Koja se prevedena i kod nas, konačno. Pa mislim,
Namerno nisam htela, to je bio dogovor između mene i urednika, namerno nisam htela da potpisujem te tekstove. Negde mi se činilo da je prilično jasno da nisu moji tekstovi, ali i to smo hteli da ostavimo otvoreno. Mislim, ako će neko da misli da sam ja to napisala, pa mislim, što da ne misli, ajde, nek misli. Ali, činilo mi se da sad ako ja krenem da potpisujem, to ima i Adorna, čini mi se, ne znam šta smo sve ostavili, onda ima ta skala Douglasova koja, jel, ne znaš kome pripada u suštini, da bi onda to delovalo kao upravo to, kao neka teorija, kao neka potreba za pametovanjem i referentnošću, a meni nekako samo bilo važno da smestim svoju poeziju u određeni kontekst, da i dam okvir. Nije mi bilo važno da ljudi znaju šta sam ja čitala, nego da ih usmerim na određeni sadržaj osim poezije koji mislim da je važan za shvatanje ideje mog teksta. Tako da, ne mogu, ja više sad ne mogu ni da se setim, zato što smo neke stvari izbacivali šta je ostalo, šta nije ostalo, ali eto, na primjer, SMS moje bake nosi jednaku težinu kao Zygmunt Bauman. Te u tom smislu, dakle, nije nikak. Ali ipak Bauman ti je draži, to si rekla prije što si pročitala. Da, rekla sam, to mi je omiljeno, zato što je dosta vezano sa nekim klasnim pitanjem koji mislim opet da je veoma, veoma važno za razumevanje uopšte fenomena vikend naselja i te migracije u stvari stanovništva i činjenice da vikendice pripadaju, mislim, toj građanskoj klasi u socijalizmu, ne pripadaju nikom drugom. I ja sam čak svoju baku pitala da li ona svesna nekako tog kruga ljudi u kom je živela i da su svi njeni prijatelji i dedini imali vikendice onako u istoj otprilike tako nekako iste razdaljine od Beograda, nekako do 50 km, dovoljno blizu da može da se ode komotno. Tokom vikenda nisu mnogo ulagali u njih, vrlo tu postoji jedna metodologija, kako da kažem, nevidljiva u stvari, u njihovom pristupu tim svojim kućama, koje naravno među vremenu umrla i njihova deca već više nemaju ni vremena, niti rade do 3 popodne petkom pa da mogu da odu, niti ih to zanima i više to nije status ni simbol možda kakav je nekad bio. Ali mislim, naravno, ljudi imaju letnikovce, razne vikend kuće, ali ja pričam o tom baš vrlo specifičnom građanskom običaju da sebi napravi neko mesto za relaksaciju, ali dovoljno blizu da bude komforno. Jedan kolega, naš stari književnik, mi je rekao da radim jako neosobne intervjue, pa sam od ovoga puta odlučio to promijeniti i uvešću te u pitanje koje mene osobno sad muči, jer sad na jednoj mojoj zadnjoj psihoterapiji sam se bavio pitanjem prokrastinacije i sad je ona konačno ušla kao ozbiljan pojam u anksiozne poremećaje. I zanima me da li ti patiš od prokrastinacije, što ti ona daje, što ona govori o tebi, što govori o svijetu, kapitalizmu. Danilo Lučić je napisao toliko dobar tekst koji sam ga ja molila mjesecima da napiše kao urednica o tom sagorevanju milenijalaca koje dosta ima veze sa pojmom prokrastinacije. Odnosno, ta potreba da non stop radiš, da stalno neko vrednuje to, da stalno dobiješ neki feedback, da se svuda pojavljuješ i tako dalje, mislim da je to nekako postala stvar koja određuje naše živote zapravo i nekako ne možeš, kad se baviš nekim određenim profesijama, ne možeš da pobegneš u stvari od toga. I onda ja kod sebe primećujem prokrastinaciju koja je vrlo perfidna zato što kada imam da radim nešto za što, na primjer, imam rok sutra, ja neću sedeti i piti kafu i gledati u nebo, nego ću uzeti da radim nešto drugo, što uopšte nije hitno. To primećujem kod sebe zato što imam tu strašnu potrebu da kažem da sam bila produktivna, mislim, ne sebi, nego ne samo sebi, nego i drugima, imam potrebu da opravdam nekako svoj život time što sam produktivna, što mislim da je strašno veliki problem, isto kao i ta prokrastinacija, i onda to, uhvatim sebe da, ne znam, je 10 uveče i da ja radim tekst koji mi treba za 2 nedelje, a da je u 12
predaja nečega, što ću raditi tipa u 15 do 12. I možda postoji neki čudan, ne znam, neka čudna, neko čudno uzbuđenje u tome kao da u zadnji minut nešto radiš i neka čudna satisfakcija ako u tome uspeš i potpuna propast ako ne uspeš. Iako si naravno mogao sve to da uradiš na vreme. One značajke koje ja primećujem da nedostaju u suvremenoj poeziji su ove koje mene kao načelno zanimaju, to su ove psihoanalitičke. Dakle, malo ljudi zapravo govori o radu krivnje, a čini mi se da ta prokrastinacija upravo je to. Ona proizvodi kontinuiranu krivnju, ti naprosto nikada nisi dovoljan i ti naprosto ne možeš biti i tebe naprosto nema ukoliko te nepravda ta sveta institucija koja se zove rad. Jel? A znamo što rad sve može biti i za što je bio korišten kako da bi se plin pustio. Jel? Pa to je, da, nekako čini mi se da je, na to baš i Danilo piše, a i pre njega je krenuo niz tekstova, nekih vrlo interesantnih. Mislim da su prvo bili u New York Times objavili jednu onako baš studiju, bukvalno mogu da kažem, koja je čak bila bazirana dosta na nekoj statistici iz Amerike. Dakle, ranije je nekako bilo koliko zarađuješ, u stvari, kao to je nekako statusni simbol, a sad je koliko radiš. I postoji to nešto, ako si neispavan, ako si tako polupan i to sve, to je nekako postalo šik, jel? Ali moj drug tvrdi da sad nailazi sledeći talas, a to je ljudi koji ne rade ništa, imaju puno bara. Pošto toga sad, mislim, ne rade ništa, rade jako malo. Da. A uspevaju od toga da zarade. On tvrdi da je to sad sledeća generacija tih, toga što on misli da je neko nasleđe srednje klase, ajde, da se to sad polako dešava i da onda oni sede po kafićima i tako pričaju i onda im drugi ljudi zavide, jel? Na tome što u stvari ne rade ništa. Da. E, sad, ja ne znam, to mi je bila zanimljiva teza, oko mene i dalje se svi hvale samo time da rade non stop. Tako da ćemo videti, ali ne mislim da je to zdravo. Ima jedna iskrižena pjesma potpuno, koju, dakle, nećeš pročitat. Čekaj, kaži mi koja strana. 29. Pa ti sad misliš da... Pa ne znam što, da li da ju čitaš. Da ću ja da pratim svoje obuce. Da. Ili ne? Ha? Pa... Mislim, dosta je nezgodno za pročitati. Evo, pročitat ću u sebi. Imamo li pitanje za Mašu iz publike? Publiko, gospodine cijenjeni kritičar. Mislim da se, malo bih to možda još, ma neću reći mučio, ti se stoički to držiš i onako dobro riješiš sve potencijalne, ali zanima me ovo pitanje isto kao konteksta, poetičkih bliskosti, onako, sad u ovoj anegdoti sa ovim, ovom enter poezijom, otprilike mislim da sam pohvatao sve aktere i akterke, dobro, tu doista nekakve konvencije nam govori u ovaj da sad nije nužno vrijeme da tu imenujemo ni mjesta, je možda toliko zanimljivo, ali zanima me malo možda s ove druge strane, kao šta ti je blisko na ovom našem jeziku od suvremenih poetika, autorica, autora, neću reći trendova, ali eto nekakvih valova, šta ti zadovoliš volje spotova. Da, ja to uvijek insistiram, zato što mnogo ljudi uopšte ne zna ko je on. Mislim, pa meni je to nekako, ono, jedna borba mala koju pokušavam dobijem, da svi znaju ko je Vojede Spotov, eto. Baš zanimljivo, ne mogu da se setim, a čitam baš dosta poezije, mislim, sve što se pojavi, ja se trudim da pročitam. A mislim, imaš baš malo neka taj refleks kao joj, voljela bi da sam ovo napisala kao ovo mjesto. A misliš baš za nešto što je savremeno, regionalno, na našem jeziku? Pa ja, da, za Danilovu zbirku sam imala taj osjećaj, Šrapnele, to mi je bilo dosta, zato što u tom nekom formalnom smislu mislim da je ta zbirka izuzetno zamišljena baš.
Mislim, to zna i on. Rekla sam mu, nije sad to ništa što nisam osvestila i ranije, ali u stvari to nešto što mene najviše uzbuđuje, najviše izostaje, a to je ta neka zategnuta forma knjige. Mene to nevjerovatno uzbuđuje na nekom nivou koji je bukvalno arhitektonski, uopšte nije književni. Zato što mi se čini da nekako u tome vidim mnogo jasnije nameru i poetiku nego što mogu da vidim nekad u samim pesmama, ne znam. Ali to je stvarno, ali kažem, to je verovatno zato što ja inače ne uživam samo u poeziji kao takvoj, nego toj vizualnoj poeziji, konkretnoj poeziji, to mi stvarno baš mi se to dopada. I pa i ono sad u ovo doba, jel, šta bi bio panda, neki net art u stvari i tako dalje. Tako da neke stvari koje su mi se najviše dopale u poslednje vreme su u stvari nekako potekle sa interneta, bila. I nisu nužno uopšte tekstualne, nego su samo ritmičke. No. Tako da... A, mi smo u instituciji koja je pokrenula inicijativu koja se zove Pravo na grad. I ta, da vidim što i da napravili smo malo čudo, ali ne previše jer se nije moglo neke institucije pobijediti i neke ljude kao institucije. Strana 45. E, znaš što je zanimljivo? Sad znaš o čemu pričam. Znam o čemu pričaš od početka, ali ovo je pesma o Zagrebu. Zbilja? Da. Ja sam mislim da reagiraš da ti ne udave Beograd. Ne. Ovo je pesma, ovo je zapravo o Beogradu i o Zagrebu pesma, mm-hmm. Tako da... Nju bih i sama odabrala da pročitam. Niko nema pravo na grad. Ovaj grad je dovoljno veliki da u nekim delovima poverujem kako izlazi na more. Ne bi ni trebalo živeti u manjim gradovima. To je bedna misao, ali utešna. Tvoj je grad nekoliko puta manji od mog. Grad kolač, grad katedrala. Majici je smešno kada mi nedostaje to lišni grad. Na granici sa Kraljevskom šumom ovo imanje širi se do lubenica na ulubljenim haubama. Moj pas nikada nije bio na obali i ponekad zbog toga cvili u svitanje. Bole ga kosti, boli ga dosada. Bole ga mesnata krvava brdašca na koži koja traži hlad. U tvom gradu, čuvam na regionalnim vestima, rasformirali su tezge na kojima sam našla brodski dnevnik. Moj pas postaje nesvestan svog tela. Vuče se po dvorištima među kojima deca vrište prigušeno. Deca monstrumi, deca ambasadori, deca mlečni zubi. Njegove šape posustaju na trotoarima uzavrelim u nevidljivom plamenu jula. Ne umem da ustanem u 6 i da od 9 imam strpljenje. Svima koji ga maze nemarnim šakama objavljujem rat ćutanje. Liter ledene vode biće prosut niz vrat, a kada se polako spusti do stopala, formirat će mlaku baru. U njoj se valja usidriti u trećerazrednu alegoriju, ali tek predveče. E sad, kako me taj pisac jako povrijedio, kada mi je rekao da sam neintiman, odlučio sam postaviti još jedno intimno pitanje. Iako zapravo neće biti toliko intimno. A ono kaže, obzirom da nekako taj narod voli misliti da pjesnici nešto znaju o pitanjima ljubavi, mm-hmm. i da imaju nešto za reći, a da ova tvoja zbirka nema to, znaš, ništa se tu, nema jaukanja, cmokanja, žudnje, zebnje, nema ničega, nekako si se izmakla iz tog diskursa. Postoje mlade pjesnikinje u regiji koje i dalje jauču i cmolje, kao i pjesnici, ali oni su više ovi kafansko orijentirani, tako da ih nema često u knjigama. Zanima me, hoćeš li pisati o ljubavi u poeziji? Znam da si pisala o ljubavi u nekim drugim. Da, pa pokušala sam baš nedavno da se bavim ljubavlju kao političkom pretpostavkom, to je bilo interesantno. I Jelisaveta Blagojević, koja je filozofkinja i koja je profesorka, je držala kurs na Fakultetu za medije i komunikacije koji se zvao Politika ljubavi. Mm-hmm. Nisam sigurna da i dalje postoji, ali takođe ona je masterirala na pitanju ljubomore. I nekako interesantno je u stvari kad ljubavlju pristupiš iz tog teorijskog diskursa, mm-hmm. zapravo, filozofskog. Mm-hmm. Naravno i toga ima dosta, ali to mi je interesantnije zato što
taj pokušaj da se potpuno izmestiš od svojih osjećanja i pokušaj da precizno i smireno sagledaš šta se dešava je za mene daleko uzbudljiviji od jaukanja, na primjer. Ne znam, ja i to isto ima veze sa tom formalnošću, pokušajem da se sve nekako uobliči i tako dalje, ali nemam, mislim, nisam sigurna da ću pisati ljubavne pesme dok ne budem mogla upravo to, da ih kontekstualizujem, da ih formalno smestim u neki okvir kome pripadaju, a da ne budu samo onako neke, ne znam, lirske jadikovke i tako dalje. Ova knjiga inače je trebalo da ima dve, tri neke ljubavne pesme koje su nastale u istom periodu kad je ovaj središnji ciklus, i onda smo urednike rešili da ih izbacimo, zato što su nekako potpuno narušavale strogoću da, ostalih pesama, da. Maša, bila mi je iznimna čast razgovarati s tobom. Takođe. Ukoliko ima pitanja, pitajte sada ili šutite još 5 minuta pa pitajte u kroli. Hvala što ste bili s nama i vidimo se u novom krugu. Hvala. Hvala.